prva knjiga autora talentovanog umetnika Dušana Genca iz Srepaje, pod nazivom Ne znam kako da počnem, predstavljena je javnosti 21. augusta. Svečana sala mesne zajednice u Srepaji bila je premala da primi sve koji su želeli da prisustvuju u promociji prvenca svog sugrađanina. Dušan Genc, jedan veoma zanimljiv književnik. Kod njega je problem te sramežljivosti koja je uopšte karakteristična za pisce koji su u suštini dobri. Ali su uvijek, postoji to preispitivanje, taj neki strah kako će to biti protumačeno, a pogotovo što se on opredelio za kratku formu. Muzika je nešto čime se Dušan bavi od uvek, a njegov talenat za pisanje otkriven je zahvaljujući društvenim mrežama. Zaista ne znam kako sam počeo. Bilo je, da kažem, sasvim slučajno, ali možda i nije slučajno bilo. Jedan školski drug je napravio sajt na internetu i zamolio mi je da pošaljem neke slike i da iskomentarišem. To je sajt naše generacije, gimnazije Uroš Predić u Pančevu, 102. generacija. I poslavši te fotografije, ja sam napisao jedan kratak komentar koji se njemu svideo. Pa kaže, ti bi mogao nešto i da napišeš, neki doživlje iz tih gimnazijskih dana, i tako ja napisao jednu kratku pričicu koja je bila zapravo početak. Prvi put se pojavio kao pisac upravo na književnom konkursu. Bukvalno smo ga naterali, ajde Dule, izađi sa nekom od onih priča. I Dule je napisao jednu priču, učestvovao na literarnom konkursu, Kovačički mozaik, pobedio, i to je bilo to. Onda smo shvatili da Dule zaslužuje da mu se objavi knjiga. Opštinska biblioteka Kovačica je knjigu izdala u saradnji sa Domom kulture Mita Živko Lala. Finansijska sredstva obezbedila je opština Kovačica. Odabir priča i predgovor uradila je Tanja Žarić, dok je za sam izgled korica bio zadužen Nikola Petkov. Knjiga donosi 15 priča koje bi se uslovno mogle podeliti na banatske, ljubavne, misaone, šaljive, priče iz detinjstva i izmišljene savremene basne. Knjiga je šarolika, da kažem, ima priča iz detinjstva, ima priča o Banatu, ima priča o savremenim životu, ima priča nekih intimnih i tako. Uglavnom, u recenziji piše da svako može da nađe ponešto za sebe u pričama koje su objavljene u ovoj knjizi. On je u nekim pričama uspio da izvede čak dve priče u jednoj priči, što je stvarno jedno fantastično postignuće. Da podsjetim da su samo najveći majstori mogli da naprave takve forme. Dobro, naš Nobelovac Ivo Andrić je uspio u Prokletoj avli čak 7 priča da ispriča u jednoj priči, ali ta njegova priča, odnosno roman, ili uglavnom se smatra pripovetkom, Prokleta avlija, je imala nekih 90 strana. Dule je uspio na dve strane da napravi i anegdotu, i šalu, i da ispriča neke zaboravljene stvari iz Banata, što se kaže, izvadi iz naftalina neke reči koje mi nismo ni znali šta je. Eto, tako da, eto, dobili smo jednu veoma zanimljivu kolažnu knjigu. Mislim da je on jedan talenat koji je, eto, drago mi ako i opštinska biblioteka uspjela da pomogne, da otkrije, ali samo ako bude u stanju da nastavi, da iz nekog razloga ne prestane da piše, ja mislim da će on ući u rang ozbiljnih pisaca. Na promociji su o autoru i njegovim pričama govorili magistar Slobodan Stevanovski, direktor opštinske biblioteke, Nikola Kosovac, direktor Doma kulture Mita Živko Lala i karikaturista, umetnik i hroničar Nikola Petkov. Kratke odlomke iz knjige čitala je Nevena Gligorijević-Bugarčić, koja je ujedno i vodila program. Promocija je uveličana narodnim pesmama u izvođenju Tamburaškog orkestra koji radi pri Kulturno-umetničkom društvu Sveti Sava u Crepaji. Šta za vas znači vaš prvenac, ova knjiga? Ovo mnogo, mnogo. Mnogo priželjkivani događaj koji se, eto, desio, a bit će postice za neki dalji rad. Dakle, možemo da očekujemo od vas još mnogo, mnogo toga? Mnogo pa, priča. Nadam se, ja bit ću spreman za tako nešto. Hvala.
Verujemo da je ovo samo početak i da će Dušan staviti na papir još mnogo zanimljivih priča, pošto sada zna kako da počne.